Sigurno da utakmica sama po sebi nosi specifičnost iz razloga što se igra samo jedna i što je ulog polufinale kupa. Oni dolaze ovde posle serije dobrih rezultata u prvenstvu. Mi ulazimo u utakmicu posle dva loša rezultata protiv Zvezde i jedne, posle jedne dobre igre i jedne slabe igre u Nišu. I sigurno da ova utakmica mora da pokaže u našoj ekipi jednu reakciju u smislu ove utakmice prethodne pogotovo, a to neće biti ni malo lako, jer kažem, oni ulaze iz jedne dobre serije. Nadam se da ćemo prevazići ovu neku mini lošu seriju, tako da kažem, i da ćemo ono što je najbitnije sutrašnjoj utakmici proći. Znači, takmičenje je sutra to što treba da nas vodi i onako jedna kompaktnost koju smo imali do utakmice u Nišu i čvrstina i disciplina i taktička doslednost do kraja utakmice. Imali smo dve teške utakmice, Zvezdu i Radnički, gostovanje. Nažalost, obe izgubili. Sad nam dolazi kup. Radnik Surdulica je izuzetno kvalitetna ekipa, što pokazuje i u prvenstvu. Opet, mi igramo naš fudbal i dalje, spremamo se za ovu utakmicu. Kup utakmice su zanimljive zato što imate jednu utakmicu i u njoj odlučujete da li idete dalje ili ste ispali. Za nas bi bilo jako lepo da uđemo u polufinale kupa, to bi bila neka istorija našeg kluba i za nas igrače bi bilo stvarno lepo. Imamo veliku želju da pobedimo sutra i tako ćemo da uđemo u utakmicu. Očekujem da izađemo sutra maksimalno motivisani, da pokažemo ovu Nišu, da je bio samo loš dan, da pišemo istoriju kluba. Od nas očekuje sutra da izađemo maksimalno motivisani, da igramo našu igru, ono trener što očekuje od nas, da pružimo na teren i damo svoj maksimum. I mislim da neće biti nikakvih problema, da ispišemo, još jednom kažem, istoriju kluba, opet jedna utakmica. Znamo sutra da moramo dati svoj maksimum i očekujemo pobjedu.